Dobrodošli, danas ćemo spremati sočne šnicle. Potrebno vam je 4 kašike pavlake i 1 kašika senfa. Potrebna vam je 2 čajna belog luka iseckana na kockice, 1 jaje. Potrebni su šnicle, mogu biti pileće, a mogu biti i svinjske. Posolite, pobiberite i ostavite malo da odstoji i oko 100 grama trapista. U tiganj sipajte malo ulja. Šniclite stavljate tako da na njih samo od gore stavljate beli luk i propržite ih sa obe strane. Ne trebate mnogo da ih propržite, treba samo malo da porumene. U međuvremenu dok se one peku, vi umešajte pavlaku i senf i 1 jaje. Ja naravno uvek koristim domaće jaje zbog toga što mi imamo kokoške u dvorištu i tako da znam da su uvek dobra. Zatim tu smesu sa jajetom, pavlakom i senfom izručite u neku veću činiju. U stvari možete da ih umešate u većoj činiji pa ne morate da prljate 2 suda kao što sam ja. U to umešajte sav onaj trapist koji ste izrendali. Ne mora biti trapist, može biti edamer, može biti gauda, može biti bilo koji tvrdi sir. Ovdje može da se stavi 1 kašikica origana, mi ne volimo origano tako, volimo samo sa paradajzom pa su ukućani rekli da ne stavljam. Šniclice ste propržili, ono ulje u kojem ste pekli, ostalo je malo beloga luka, jeli, u tom ulju, dakle to ulje sipajte u tepsicu za pečenje. Zatim poređajte šnicle. Rerna se inače greje već na 200 stepeni. Na 200 stepeni se i zapeku u rerni. Kad ste poređali ove šnicle, od gore na svaku šniclu stavljate onu smesu koju ste pripremili od senfa, pavlake, trapista i 1 jajeta i to stavljate na 200 stepeni da pečete. Sad kaže može da se stavi origana, ja nisam stavljala. Peče se možda nekih 20 minuta, vidjet ćete kako vaša rerna se ponaša. Ja sam prvo sa oba grejača, posle sam uključila ventilator. U suštini možete posle da služite ovo meso uz neku salaticu, možete uz krompir, možete uz kiselo, ja sam eto uz kisele krastavce služila. Jedan nedeljni ručak može biti supica ovo i eto kiseli krastavci kao što sam ja danas, a možete i kao običan ručak nekog radnog dana. Dosta se brzo sprema, nije nešto mnogo pipkavo, eto, to vam je to. Hvala vam najljepše što me slušate. Hvala što pratite moj kanal i komentarišete. Drago mi je da vas je sve u većem i većem broju. Evo ovako izgledaju zapečene šniclice i ovo je servirano na tanjiru. Hvala.